pustili te života! Pustili? Nego šta? E pa, dočim, nek je sa srećom što ti je babo došla kući. Ja kažem, neka je sa srećom, molit ću lijepo. Hvala, strikost. Baka Savka, i što volim što te vidim. Kako šta voliš, lijepi naš. Pa, a ja bih rekao da nismo u punom sastavu. Pa, če ti znaš, ko je tebi reka da mi nijesmo u punom sastavu? Ne, stani, molite. Što se punoga sastava tiče, to će tek da vidi, samo polako, molit ću lijepo. Ajde, živeli! Živeli! Ne, neke ljude i ne poznajem. Despote, sine, ti sve ove ljude znaš. Nego si bio mnogo mali kad su oni dolazili u našu kuću. Znaš, dakle, mi smo 30 godina zajedno službovali. Kad su oni čuli da ja imam problem, odmah su došli. Šta dotrčali, razumiješ? A ko je javija? Ko je javija? I ovo. I sad više problema nema, razumiješ? Slušaj. Ovo je major Radak. On je sad najbliži, on je tu sad u selu, neme nikmuće na Kosmaju, to mu je novi zavičaj. Al si odrastao. A ovo je kapetan Žilić, on je u Vrdniku, u Fruškoj gori. Despot. Tako. I ovo je zastavnik Ognjanović iz Zaječara. Aj sad, ljudi. Živjeli, ljudi! Živjeli! Hvala, potupanice! Mogu ja da se obratim ovom skupu? Nemoj me zajebavati, Rada. Kakvo pravilo službe? Pa davno smo mi prdnuli u čabor. Ajde, slobodno se obratiti. Kad je nama naš prijatelj Jovo Agvaba javio za potpukovnika, mi smo se odmah digli. Ne damo mi da načelnik štaba našeg puka bude tamo gde je bio. Mi jesmo izgubili bitku, ali nismo još izgubili rat. I još se nismo predali. Tako drugovi. Tako je. Domaćine nas, gospođo Rumenka, drugarice Rumenka. Manite, nisam ja više ni jedno ni drugo. Komandante naš, ti si sad u svojoj kući, među svojima, u svojoj porodici. Mislim, posle ćemo malo suvišno. Da krenemo. Ne dolazi u obzir, nema govora dok ne popijemo, bar po jednu. Ajmo, ljudi, ajmo. Rubenka, uzme svoje čoše, ajmo, svi, živjeli, živjeli, ajmo, gledi se baba, Savka, ajmo, živjeli. Lijepa naša domino, nije bilo ravno, kad smo za te ujutru. Jovo, ajmo, spastilju moj, dođi Jovo. Ali ne dolazi u obzir, jer se poštuje pravilo službe, nije izdato naređenje, ja sam ovdje najstariji počinitelj. Tako je ovo? Tako je, Žile! Pa gdje ćete ići kad postavljeni, dočim nije naređen? Pa da mi popijem jedno Žile, mati kurčino, staro, ćemo jedno, mrdavit. Ajde, ukrstimo. Ukrstite, pa ne valja toliko da pije. Pa pusti ih, ako neka treba da piju, to je današnji dan. Ja sam mom Agbabi danas dozvola, pa sad što će biti, bit će. Molit ću lijepo. Što će biti, ništa neće biti. Ne mogu ja, sine. Možeš, znam da možeš, majke. Znaš šta, da pevam nekako, da igram nikako. Majka. Vrati je na mjesto, molim te. Hoću. Ali ja znam gdje će ona da završi. Gdje, majko? Čućeš uskoro. Pa, gospodine potpukovniče, dozvolite da se mi ipak udaljimo. Pa, ipak ne dozvoljavam. Pa gdje ćete se udaljavati kad pretpostavljeni nije naredija? Pa ne, pa sjedno, Žile, predlažem da svi zajedno popijemo vođen jednu kafu što će doći, zajedno. Da ti je rijetko pametna moja Agbaba.
ali to je neka specijalna kafa. Takvu kafu davno nijesmo popili, molit ću lijepo. Da će se kafa posebno svidjeti mom sinu Despotu. Milena! Ljepota, ljepota! To je Milena. Ajde, požuri, Despote, pomozi! Zdravo. Hvala. Ćao. Ćao. Ajde, daj to. Ajde, daj to ljudima. Kafa ipak popije. Ajde ti tamo kod Despota tvoga. Ajde, daj tamo. Gospodine potpukovniče, moglo bi uz neku muziku. Ja ću naručit će. Maršinova, maršinova kralja Petra. Kucu. Čime? Gospođo, izvinite. Kažite. Molim vas. Nema šta da me molite. Ja ništa ne znam. Kako znate da ne znate? Ništa vas nisam pitao. Ja znam kad znam, a znam i kad ne znam. Ne razumem. Ti ne razumeš, ja razumem. Ne nosiš ti u tom torbuljaku mrsne kolače. A izvinite, kakve veze ima, šta je u torbi? Ima. Namirišem ja čoveka čim ga vidim. I šta ste namirisali? A to, mislim. Čovek koji dolazi sa takvom torbom. Nikad ne dolazi da bi pozvao na svadbu ili na slavu. Vi ste baš duhoviti, gospođo. Svaka čast. Ja sam Čukić iz Poreske. Tražim obveznika koji ima firmu. Sad kaže Despot Software Company. Kaže da se vodi na ovu adresu. Pa nije platio porez 3 godine. Ništa to mene interesuje. Sad lepo plati i arhiv. Pa meni se rasklimale ove moje proteze, samo klaparaju ustima, državu baš briga, ne interesuje ih. Evo na onom smešnom vozilu tamo stoji reklama Despot Software Company. A pošiljke se vraćaju kao da je nepoznata adresa. Eto vidiš, ne pozna čovek, kako onda ja da ga poznajem? A što gore je kao neko slavlje, jel? Da probam ja da uđem u kuću pa da mu uručimo. Ja vam ne bih preporučila. Zašto? Taj gore što živi, mnogo je nezgodan. Što je nezgodan? Ovi pucaju. Pucaju. Šta sam vam ja rekla? Mnogo je nezgodan. Dođi, odmah. Nije to moj posao. Ne. A ja sam mislio, slušaj, sve rade na olovku, pa sam mislio ako može nekako da se to modernizuje. Sve te razumem. Da nešto sve probam. Ne, pa sve te razumem. To će sve, pazi, to će sve moj Despot da ti sredi. Ne, pazi, on ima sve te softvere, hardvere, razumeš? Dobro. Da se razume u to, bre, on je genije, bre, za te stvari. Dobro. Ajde, čekaj samo da vidim. Komandant. Ne moramo da ih uznemiravamo, tako? Ma ne, bre, pa ima, pa pazi, imaju oni vremena koliko hoće, bre, nego... Slušaj, bre, to mora za tebe sad da se završi, odmah, bre, kad ti život tako kaže. Izvinite,
Izvinite, molim vas, nisam čuo, baš Milani pokazuje neki program, pa... E, pa vidi sad, za mog druga majora Rada, kao mora sad da krene uskoro, znaš, pa da se dogovori, treba nešto da mu završiš, nešto oko kompjutera, daš, a ti si za to genije, despote. E, samo treba da idem te ta rumenki da pomognem nešto. Dobro. Ja se stvarno izvinjam. Ne, nema za šta. Ne, pa to će sve da budu raditi. Mislim, mi moramo sada za majora Radaka nešto da despot uradi. To i... A vi posle možete zatvorite, no. Gledate slike koliko hoćete da... Ma nije nikakav problem, sve u redu. Samo mali je nered ako nije problem. Pa kakav nered? Pa ne, šta ima veze? Pa ne, pazi, mi ćemo da zažmurimo za nered. Na. Ajde, vodi nas, ajde, da to odmah uradiš za čoveka. Ajde. Oprostite, izvolite. Mali je nered kod mene. Ne stigam nikad da spremim, pošto stalno negde kasnim. Bre, sine, bre, jebem ti sunce ovde, ja nisam bio pola godina, oko da je bomba pala. Čo? Slobodno raskrčite, pa sedite, izvinite. Evo nikako. Ovo nemam treba sedati. Ne, nemoj, ja neću da rizikujem, se zabije neka žica u dupe, bre. Vidi ovo, bre, znaš li, po ovim kablovima mora da ima žive struje, bre, da me drmne, razumeš. Ne, neka. Znate kako ja baš o Mileni kažem? Ne stižem da spremim, ali evo trenutno ne smem ništa da pipnem, pošto ja u ovom trenutku znam sve, vidite, gde stoji, svaki šravčić. E sad, kad bi nešto delimično pomerio, ja bi napravio lavirint, logično, zato je sve ovako. Lavirint. Znam te, Puško, kad si pištolj bila, bre. E, bre, da si služio vojni rok, ti bi bar nešto naučio, bar da namestiš krevet, razumeš me? Ali dobro... Neće Majo Radak da zameri. A života, pa nismo u kasarni. Svako ima pravo da organizuje svoj životni prostor, kako mu se sviđa i kako se osjeća dobro. Dobro, sad čekaj, sad da pređemo na stvar. Despote, mora nešto da uradiš za mog majora Radaka. Ja sam tu vrlo rado sve što treba. Major Radak, znaše, on je bio najlojalniji od svih mojih podređenih starešina. Razumem? On je imao ocene, samo odličan i posebno se ističe. Dobro. Ja sam dva put pisao preporuke za vanredno unapređenje. On je bio ponos, ogledalo je na... Ej. Komandant, pa preterujete, nemojte. Ne preterujem? Da, preterujete. Ne preterujem. Slušaj, da nije bilo ovog glupog rata, bre, on bi danas bio u vrhu. On bi bio u generalštabu, garant. Zoveš, bre, on je sve znao. On je jedini od podređenih oficira kojima je pobeđivao u šahu. Razumeš? Dobro, nekad me je puštao. Onako, više zbog subordinacije, razumeš? A, pazi, i pedagoški motivacijono, znaš, da ne uzem one figure da pobacam bre u vatru sve. Istina, ja? Ma nije ništa. Znate kako, ja sam stariji šahista, ali verujte, nemam s kim da igram, pošto života nikad neće. Ništa ne znam. Zajebavajte i, znaš, ali što da igram, stalno gubim, ej, šta je tu interesantno? Dobro, nije tačno, dobiješ i ti nekad kad ti dan dva topa i kraljicu. Dobro, sad zajebi se šah, nego daj da se vratimo na temu. Major Radak, on radi u jednom ugostiteljskom objektu restoranskog tipa na Kosmaju. Obična kafana, mislim. I sad vidi, on ima ugovor tamo i stalo mu je da unapredi poslovanje, razumeš? Jer kad restoran dobro radi, on dobro zaradi. A kad restoran loše radi, on loše zaradi. I sad vidi, on bi hteo da predloži ovoj ženi koja vodi to sve, da se metu ovi software, hardware, ovi kompjuteri. Komandante, mogu ja? Da, ajde, nemoj da ja stalno pričam. Ajde, ništa posao, u toj kafani gde ja radim, ta kafana ima lepu tradiciju. Ima najbolje pečenje u čitavoj Šumadiji, ali još uvek rade na olovku. Pa sam ja mislio da predložim gazdarici, da ubacimo dva kompjutera. Klasika, ono, za fiskalne račune i ostalo. Pa mi komandant kaže da si ti za to ekspert. Zajčar je daleko. Ja bih morao da krenem, da se pozdravim. I ja bih išao, dosta je bilo. Da probudimo drugaricu.
Elena, ajde, idi zovi ih, ljudi se spremaju na krenu. Meni će biti veliko zadovoljstvo, zaista. Evo, ja moj radi softver, to neću da naplatim ništa, samo materijal. Izvinite. Čeka, Života Srisva zove, gosti su krenuli. Ajmo, Rado. Telefon sam ostavio, javite se kad budete dolazi. Što ti njemu persiraš, bre? Pa, prvo, on je moj sin, a kao drugo ima da radi šta mu se kaže. Ima da izvršava naša naređenja, je li tako, Milena? Ako vi tako kažete, da. Ajmo, Rado. Hvala vam na gostoprimstvu i obiđite me oba. Prijatno. Prijatno. I kakva su narođenja? Koje narođenje? Pa narođenje. To treba da ispuniš. A to, da. Pa ništa. Sutra idemo na Kosmaj. Ko ide? Pa ja idem, a i ti ako želiš. Završavam majoru Radaku, nešto, mislim, sitno neka konfiguracija. Provedemo jedan dan u prirodi i tako. Ako se slažeš. Puno sreće, puno sreće. Aj, jebe. Izvinite. Izvinite, molim vas. Treba mi major Radak. Ko? Radak, major Radak. A, da, Radaka imamo, ali toga majora nemam. Pa, on je major, mislim, bio je major, a sad radi ovdje kao menadžer. Pa, eto, imamo dogovor da se nađemo. A, menadžer, jel? Da. Ako misliš na Radaka što je specijalista za ražanje, on je unutra u kafani, zadužen za pečivo. Unutra u kafani? Da, vam je unutra u kafani. Hvala vam. A ti? Šta ja vidim, nudiš neku robu nešto, a? Ne, ja sam despot. U stvari, despot and co, lek za vaš kompjuter. Ja pravim programe za kompjutere, razumete? Pa sam došao ovdje u vezi instaliranja mreže, softvera, razumete me? Ne, ja tebe ništa ne razumem, ali evo ti ga ide Radak, pa vidi ti s njim to. Hvala. Despot. Majore. Stigo. Dobar dan, majore, kako ste? Dobar. Je, bre, Radak, pa ja nisam znao da si ti major, a? A nisam znao ni da si menadžer. Ne znam, ti vidim mnogo toga, znaš. Jeli, što si sam? Gde je devojka? Šta je s Milenom, čovječe? Milena, znate kako, strina Agbaba je malo onako staromodna žena, pa brine za Milenu. Mislim, plaši se da se njoj nešto ne dogodi. Pa šta može da se desi devojci kad je s momkom? Ne razumem. Ne razumem ni ja, majore. Nema veze, nego da mi vidimo ono zbog čega sam ja došao ovdje, da završimo posao. Doći ćemo Milena i ja drugi put. Dobro, ajde, uđi ti, pogledaj neku partiju, baci oko, ja idem da razgrnem žar, znaš. Pregore će mi prasa, čoveče, ako pregore prasa, žabati i turnir i sve. Ajde. Izvinite, majore, izvinite, molim vas, imate neki turnir u šahu? Da, redovni, šesti po redu, ja sam to pokrenuo kad sam došao iz Hrvatske, znaš. Gospodja Nada je lafica, voli šah. Treću partiju dobi. Majore, oprostite. Nada, ko je Nada? Nada je gazdarica. Primila me ovdje. Da nije bilo njen, crko bi od gladi i ne bi imao s kim da odigram ni poštenu partiju šaha. Ajde. Majore, izvinite. Da budem ja s vama dok to ne završite, pa ćemo posle ući zajedno.
Može. Ajde. Udra. Ajde, ajde. Tako. Nazrice. Nazrice. Molim. Došao neki dečko. Koji dečko, šta hoće? Ma nemam pojma, neki... Prodaje neke kompjutere, neke lekove, nemam pojma. Zna ovoga našeg Radeka, pa... Šta da mu kažem? Da je Sveti Petar, ima da sačeka dok igram šah. Šta me gledaš, mladi gospodine? Ko da sam ja jedini oficir koji radi ono što mora i može da preživi, a? Izvinite, majore, verujte mi, ja ništa od ovoga nisam znao. Meni je života rekao da vi ovde radite kao menadžer. Ma kakav crni menadžer? Pa ja radim ovo što mora. Moram. A na akademiji bio sam najbolji u klasi. S prosečnom ocenom 9.82. A moj artiljerijski divizion je bio 3 puta nagrađivan kao najbolji u 5. armijskoj oblasti. Znaš šta to znači? Al, u ratu se nisam snašao. A pogotovo se nisam snašao posle rata. Ne razumem kako to. Pa nema to šta posebno da se razume. Moja majka je Hrvatica iz Daruvara. A otac mi je Srbin iz Grubišnog polja. Vidi, ja sam kao oficir jedna zajedno s tvojim ocem. Za sve vreme rata u Hrvatskoj, ratovao na srpskoj strani. I kad se to smirilo, jednog dana zovu me iz Zagreba. Zovu me i nude mi posao u glavnom stožeru Hrvatske vojske. E da, samo je trebalo da potpišem jedan dokument koji optužuje neke naše drugove. E, vidiš, ja to nisam teo. Posle su iskopali neku optužnicu protiv mene. A vidiš, ja znam da nisam počinio nikakav zločin. Strašno, majore. A znaš šta mi je najteže? Šta, majore? Najteže mi je što ne mogu da viđam svoje ćerke. One su sad odrasle cure. Molio sam ih da dođu, bar za vikend da me obiću 2 dana. I obećavali su. I onda ja tako... Čekam, odem dole na stanicu i po ceo dan čekam, dok ne prođe posljednji autobus. I ništa, ništa. Možda bi moje ćerke same i došle, ali njihova majka priča, truje, kale mi. Što se tiče Srba i Hrvata, izgleda je taj rat duboko u nama. I ko zna kad će se završiti. E, izvini, ja sam se. Malo sam se raspričao. Izvini, molim te, ja treba te vodnik od gazdavica. I za ove kompjutere da vidimo. Majore, šta kažete vi da vi i ja odemo da pogledamo jednu partiju šaha? Mislim, ako su kibiceri poželjni, naravno. Stani, sve. Fenomenalno. Fenomenalno. Jedan čovjek nije došao na stol u broj 5. Nešto sam, sprečalo ga nešto, pa sam ja igrao umjesto njega. Zamenio sam ga. Dobio sam 2 partije. I ušao sam u polufinale. Bravo, majore. E? Bravo, majore. Jeri. Čestitam. A što ti ne bi ušao umjesto mene? Što mi ti ne bi zamenio?
Veli mali, šta si ti, neki velemajstor, a? Nisam ja velemajstor. Ja sam kompjuteraš, a šah igram tek tako, amaterski. Kompjuteraš, kažeš, a? A jeli, jesi nekad igrao i sa kompjuterom? Jesam. Jesi? A jesi ga pobedio, a? Jesam, ali to samo jednom, ne brinite. Jednom si pobedio kompjuter? Da. Slušaj, ako mene pobediš, dobit ćeš 25 po turu. Jesi čuo, despot? Nemojte, molim vas, gospođa Nada. E, ali ako izgubiš, imaš gratis 7 dana kod Tome i Nade kad god poželiš. Naravno, s devojkom. Može, može. E, u tom slučaju vi kod mene imate gratis instaliranje softvera za vašu kafanu. O, rekao mi Radak nešto, lako ćemo mi za to, nego... Ne mogu ti meni malo da progledaš kroz prste, a? Mogu, mislim... Mogu ja i da predam odmah ako treba. A, ne, predaja ne dolazi u obzir. Probaj ti nju prvo da pobediš, ako uspeš, mada su. Vidi, Rada, kako mali pobedi, beri kožu na šiljak. Ne, mi smo se dogovorili pošto sam ga ja doveo. Ako on pobedi, njemu ide torta, a ja dobijem peh. Može, može, ali taj film nećete da gledate. Gasi tamo muziku. Ajde, mali, beli je na potesu. Možemo li vas pitat nešto? Može, što da ne može. Šta? A bre, Radak. Em si doveo ovog da me pobeđuje, em se deru. Izvinite, gazdarice, nisam hteo. A nisi hteo. Izvinite, evo. Come on.